I pozdrav svima, ovdje sa vama Velja Ender Pro i naš gost. Ćao. A koliko se on zove? Skeđo. E pa onda kaži. Ćao, ja sam Skeđo. I? Danas ćemo igrati malo Minecraft preživljavanja. Podržite njegov kanal. I moj. Svačiji kanal, podržite. Ajmo napravimo surove. Zoomfu. Nećemo bez cheatova. Bez cheatova. Pa ćete poslije da vidite kako smo našli dijamante. Da. Da. Malo sutra. Da. Ajde. Kako je ovaj teren? Building terrain. To se radi 100 godina. Building terrain. Znaš šta? Zakočit ću. I ljudi, konačno sam se sponao. Zoom full. Kako? Uj. Gledaj, ovdje je blizu Spruce Wood, a ovdje tu je i bara. Evo. To treba da pobednemo. Zakoči malo. Evo me. Dobra, Velja Ender Pro. Ono da krenemo kao nam bajemo. Neću ovdje. Da živim. Tamo ima nebo. Da. Mislim da tamo ima. Zgleda mi kao ravnic. Da. Ne, nema ravnic. Požuri. Evo. Kako ću ja stignem brzo. Znači, kung fu skakanje. Nisam našla stignem. Trebam. Ajde, ga se. Cepaj. Napravimo odrask. Okej, treba će nam... Idemo po kamen. Evo kamen. Idemo da prokopamo ovo. Nadam se da ću naći odmah uglja. Ne, naš sam andesite. Ja sam još Da, poluda. andesite. Uzeo sam ti drvencu. A? Drvencu. Kako drvence? Nemam pojma. Sapling. Ne. Gle, ja sam uglavnom kopao andesite. Viš da ćeš napraviš od andesite. Diamond pickaxe. Pravit ću stone pickaxe. Jer nema za tebe. Ne. Okej. Pa nije okej. Zogam. Gdje ideš? Idem da ću. Zašto? Ajde bre. Evo. I da napravimo zemlju šavel, imamo sve kamene. Tu su. Da. Napravi si. Vidite dobro. Ovdje tu malo počinice kako sam napravila. Odlično. Ajde bro, dođi ovdje. Ne znam što mislim. Okej. Ajde. Evo sad ću... Napravio sam su.
What? Napravio sam kuku. Nisam. A, to si tica. Ako... Da. Ako ne daš paprike... Колко чудна земля. Трава. Помози ми. Ajde, dođi, bro. Защо? Viš kolika je razlika? О, велика. Bude tamnije. Ajde. Idem. Ovdje je šutno. Pomoći. Samo još šuma. Ajde, Tarzan. Kako si tu? Skočio sam. Uiii. Sudi. Uiii. Lakše mi je da idem po drva nego do. Parkour idiot. Parkour idiot. Da, parkour idiot. Me pratiš? Da. Nje. Tepao sam. Spao. Nje. Ej se. Kako si dospao tamo? Ja. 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 Ej. Neću odavde, vidi ovaj parkour skill. Da. Vidi ovaj parkour skill. Wow. Oha, ajde dođi ovdje. Gle, sad ću da preletim iznad tebe. Waha, je. Nisi izdao mene. Odah je od tebe. Čekaj. Čekaj, bre. Ajde, Tarzan. Čekaj. Nein. Da, baš sam uspeo. Pao sam u lavu. Vidim. Ja ću idem po drveće, tamo je sigurnije. Nego dole kad uđu kriperi. Ti eksplodiraju lice. Ušli smo opet u blatište. Dobro. Šta? Ušli smo u ovaj blatište, ba. Ne kaže se blatište. Blat. Dobro, nešto mi zalagalo. Umre. Zašto laguješ? Imam hranu. Imaš, pa šta? Imam i ja hranu. Nema. Imam samo drt. I on je zdrav. Čekaj. Pumpkins! Mogu da nađem unutra pumpkin. Vidio, evo ti ovaj dark oak. Je! Yes. Cveće! Pumpkins! Cveće! Pumpkins! Cveće! Pumpkins! Daj meni malo pumpkina. Ima sve za Ali ovo, jeste ovo dark oak. Pa samo jedan ima. sve mora. Ili ima više dark oak. Pa zasadi dark oak. A samo ovo jedno drvo. Ne. Oh. Ima i ovdje da su pumpkina.
Malo mi laga. Ovo je, ako ovo zovemo Darko Kud, stvarno da. Mislim, Darko. Tudumc. Ovo je Darko Kud ima. A ima i puno Darko Kuda, a i sve. Gdje ti je zlato? Zašto? Čukaj, ima da pravim supu! Bravo s tebi. Pa dobra supa, mnogo dobra, samo ti ne voliš. A, jel smo mi napravili kuću? Pa šta čekamo? A zašto ja? Okej, ja ću da pravim. Dva steka. 2,5. Dosta mi je mašruma, izgubio sam se. Nije taj put. A, stupid skeleton. I'm coming. Već me puca skeleton. Već puca me skeleton, go away, bitch. A ne, što se ne bijem? Ubio me! Ubio me! I sad sam se respawnao. Tamo nazad. Stižem! Vrati se! Ljudi, bit će vam dosadno dok je noć, tako da vas čekajte. Ljudi, ovo je bio tako veliki neuspeh. Ja mislim da je ovo preživljavanje gotovo. Moram da idem. Sve, jer ti si... Ništa se ne bi desilo da ti nisi otišao po pečurke. Ja sam mogu da sagradim kuću, a ti si išao po pečurke. Nešto me gađa. Skeleton u svemiru. Ljudi. Ovo je ovo. Čoveče. Bio sam u svemiru. Ništa, napravit ćemo drugo preživljavanje. Ovo je gotovo. Gledaj kokoška. Gledaj, prde mi na licu. Ništa. Ljudi, to je to bilo. Subscribe-ujte Skelly Jolo. Subscribe-ujte i mene. Jer imam 6, on ima 10 suba. Ima 53 pregleda, ja 10, 11. To je to. Subajte me i njega. Lajkujte, šerujte, subscribe-ujte, koment i pozdrav svima.